2019 година, откакто постои институт сайма за пошлявање. Вие знаете, и во ранен период сам причал да е било јако тешко да се овој институт успостави. Сада нам е лако. Схватили су и последавци, и незапуштена лица, да е ово прилика да на едно место последавци попуне слободна радна места, а незапуштена лица да изводно, директно разговарили са последавцима, да предају своје CV-е и да се запусне. Имамо данас 36 последавца за негде около 300 слободних радних места. И главно слободна радна места су као и на пролисток сајма. Главно се ради о текстилној индустрија, значи шивачи, највише. Затим градјевинска струка, почел од зидара, па до тесара, мирача и така далје. Машинска индустрија е исто интересантна. Имамо два велика последавца, где се траже оператери на CNC машинама, али и машински инженери, бравари, значи и со средностучно спремо. Тако, чистачи, местно-прирадивачка индустрија, такле, за свако има по нешто. Задовольство ми е да Војска Србија, као велики последавац, такође већ уназад неколико година је стални учесник сајма. Они тражат 20-ак осинових вјеника. Имамо и со стране, наравно, имамо Промикс, који се појавио у Пирогу, који тражи трговце. Имамо Марвил, који тражи много трговаца, скоро 30 люди, тако да, кажем, за сваког има по нешто. Од овог сајма, па у наредних 6 месеци, радимо ефекте сајма. Uglavnom, efekti su od 30 do 40% zapošljavanja od iskazanih ovih slobodnih radnih mesta. Dakle, ako su 300 slobodnih radnih mesta, mi očekujemo da ćemo najmanje 100 ljudi da zaposlimo na ovom sajtu.